Radnici javno-komunalnog preduzeća Čistoća Novi Sad tokom samo dva dana festivala sa prostora i podgrađa Petrova Radinske tvrđave sakupili su i odneli oko 55 tona smeća, saopšteno je u ovom preduzeću. Prema njihovim rečima, u sakupljanju otpada na Petrova Radinskoj tvrđavi aktivno učestvuje 80 ljudi koji se raspoređuju od pola 8 ujutru i završavaju sa radom pošto kompletna površina bude očišćena, što zavisi od količine smeća. Još jedan egzit je za nama i kao što možete da vidite, posetioci su i ove godine za sobom ostavili ogromne količine otpada, najviše plastičnih čaša, flaša i kesa. Radnici javno-komunalnog preduzeća Čistoća uveliko rade na sakupljanju otpada, ali s obzirom na obim posao, biće im potrebno i nekoliko dana da tvrđavu i gradić očiste i vrate im njihov pređašnji sjaj. Tokom poslednje noći egzita pune ruke posla imale su i lekarske službe hitne pomoći. Prema rečima portparolke Novosadske hitne pomoći, jedan mladić zadobio je teže povrede prilikom pada sa visine. Obavljeno je 130 intervencija, 124 su rešene na licu mesta, dok je 6 prevezeno na dalju dijagnostiku. Oko 3 časa i 30 minuta intervenisali smo zbog mladića starog 21 godinu koji je povređen prilikom pada s visine i on je prinut na licu mesta od strane naše lekarske ekipe po protokolu za traumu i u svesnom stanju prevezen na reanimaciju urgentnog centra. A svoj deo posla obavila i novosadska policija koja je prethodne noći zadržala u pritvoru 11 osoba zbog sumnje da su proizvodili i prodavali opojne droge, a protiv 257 osoba biće podnete krivične prijeve za neovlašćeno držanje droga. Kako se u saopštenju navodi, zaplenjeno je više od 2 kg amfetamina, 300 g marihuane, 1500 tableta ekstazija i više od 300 drugih tableta sa liste psihoaktivnih supstanci.